Dobar dan! A! Što je vrućko! Dobro došli u moj novi video. Danas pravimo pileću belu čorbu. Za početak stavit ću luk da se ispeče na plotni. Ovdje imamo pileće meso, nalivamo vodu. Evo, luk osjeti se po mirisu da je dobro izgoreo. To sklanjamo sa ringle. I evo stavljamo piletinu. Samo moment. Evo ovako, ubacujemo šargrepu. Luk koji se dobro ispražio. Ovako, sa sveđunskom. Onda ide vegeta. Iako sam ja protivnik nije, ali ovdje moramo malo da ubacimo. I ubacit ćemo, da kažemo, pola kašikice soli. Treba da ubacimo još i ovaj krompir, koji se ovako da iseckam. Njega ću da idem što sitnije, jer njega neću variti iz supe, bože čorbe. A poenta piletine je posle nekih sati po vremena kuvanja, kad se ona dobro raskuva, izvadi se napolje, iščepka se, izdrpa se meso i onda se vraća nazad u supu. Naravno izbacit ću i ovu šargarepu, bužu supu. Šta sam se uvatio za supu? Luk i šargarepa, oni lete napolje, krompir normalno će, znači njega zato i ovako idem, čekaj da okrenem kadar, idem ovako što tanje, da se on praktično raskuva unutra. Ostaće neka mrvica, ali ništa značajno. I kažem, meso ide napolje, izdrpka se i vraća se nazad. Tako da, čeri sad ka moj krompir. Krompir je gotov. Ubačam unutra, sam uzim valjaču. Tako da se ovo sada kuva jedno sat i po vremena, s tim što moram prvo da... E, prema što ga poklopim i pustim da ključa, ubacit ću dve šake graška. Smrznutog, naravno. Tako da, eto, to je to. I sad to, kao što rekao, poklopam. Dobro, da šak još stidljivo još malo. Poklopam i puštam da se kuva jedno sat i po vremena. Posle ono, kao što sam rekao, vadim meso i to, ali vidjet ćemo kasnije u videu. E pa evo ga, došlo je vreme što bi rekli da se vadi ovo što ne treba. Evo ovako, pravaćemo luk. Pošto je tu već na površini. Evo i ljuskica koju ću sad izbacim. Grašak ću da vratim i tako da idem redom šargarepa i ono leti napolje. Sad ću da skratim ovo snimanje. E, tako, sad ćemo da pojačam. Znači, izvario sam sve, ostao je grašak, evo krompir i ostao još neki pecel. Dalje. Ovako, samo moment. I evo ga ovako, ovo je svo meso i povrće. Sačekat ću da se ovo ohladi, onda ću da iščepkam meso i da ga vratim u čorbu nazad i pravim onda finalni deo. Evo ovako, iščepkao sam meso. Nisam to da preterujem previše. Uglavnom to sad vraćamo u čorbu. Ja sam generalno ljubitelj ovaj čorbe, ko bi rekao. Tako da, sad ću ostavim ovo samo jedan čas da provri. Da provarim koliko je slano. I onda pravimo završnu fazu. Evo ovako, ovamo čorba vri, a mi pravimo završnu fazu. Ovako, uzet ću dva jajeta i dobro ih umutiti.
ovako. I u to ću baciti pola pavlake. Ove masne 20% masnoće. Ojde bre. I to sad opet sve sjedinim, razmutim. Da kažemo da je ovo ok. I ovaj, čorbu smo ugasili. Jaje s pavlakom tamo umućeno, čorba evo vri, sad ću tu ubaciti jednu malu kesicu, 100 grama flekice. Pošto ja nisam neki ljubitelj mesa, znači imam jako malo mesa, ali mora malo i, da kažemo, nekih rezanaca da bude. Evo ja sam u slučaju ubacio, evo ću da izbacim. Opa. Ubacio sam 100 grama flekica, tako da daću 2 minuta da ovo provri, onda gasimo čorbu. Čorba praktično kad prestane da vri, ubacujemo ovu smesu sa jajima i pavlokom. Ali o tom potom. Evo, flekice vridu. Ili vre, ne znam ja kako da kažem. Evo, flekice se kuvaju. Znači, ovog momenta gasim šporet i ostavljam da se ovo umiri na ringli, kad prestane da glokće, onda dodajemo onu našu smesu. I evo ga, praktično je prestalo glogotanje, još jako malo, ali opet mora da ostavimo neku temperaturu zato što su jaja u pitanju. Mešamo i dodajemo ovu smesu od jaja i pavlake. Sastrugaćemo, zato što nema bog zna koliko. Evo, izmešamo to, da se to razbije. I to bi trebalo da bude to. Tako da, ja ću ovo tek sutra poslužiti ukućenima i tako dalje, tako dalje. Što se mene smatra, bela pileća čorba je gotova. Znači, ovo će još malo da ovako ostane. U stvari, ostavit ću na vatri da se skroz ohladi. Zato što su ipak jaja u pitanju, da se to termički obradi. Neću sklanjati sve tople ringle. Evo vidite ovako, ima mesa, krompira. Graška malo i to je to. Ništa, što da vam kažem, hvala što ste gledali ovaj video. Zapratite kanal, komentarišite, lajkujte. Pričajte da li ste vi, to jest pišite da li ste vi ovako pravili nešto slično, kako je vam ovo ispalo i da se ne ponavljam kao papagaj. Do sljedećeg videa, veliki pozdrav.